Za nekih par nedelja stadion Rudara biće bogatiji za objekat slačionice koji mogu poželjeti mnogo veći klubovi u našoj zemlji. Posle više od 6 decenija zgrada dosadašnje slačionice otići će u zasluženu penziju, a skoro 100 dečaka imaće idealne uslove za treninge i utakmice. Radovi odlično napreduju, lepo je vreme, izvođač izvanredan, ljudi koji rade ovde stvarno rade kao da rade nešto kod svoje kuće, znači kao da ne rade za novac, nego da rade za nešto što im je volja, što im je merak i za mesto i za klub. Videli su jednostavno uslove koji su do sada bili i vidim da ovde radnici dolaze rano, u ranim jutarnjim satima, kasno odlaze, ali pre svega to je zasluga i izvođača ovde Knipeksa, zasluga i to lokalne samouprave koja ovo prati izvanredno, koja znači, već sam pominjao nekoliko puta, je prepoznala naše probleme. Izvanredan izvođač, lokalna samouprava, ponavljam opet, da to lepo radi. Evo i rezultati na terenu su dosta dobri, dece je sve više, ovdje vidite da danas evo Ili Petrić je čak bilo je problem da se napravi jedna ekipa, evo sad imaju gotovo 2 ekipe, deca sede i na klupi, normalno to su oni mlađi, više i publike i očekujem da jedan pravi sportski ambijent ovako u Baljevcu bude ovdje prisutan. Pa evo dosta sam prisutan po tim stadionima, verujte ovo su, da ne kažem super ligaški uslovi, ali prvo ligaški. Znači stvarno izvanredno je sve to. Normalno, posle svega toga bit će tu još prostora za neke radove, za ogradu, za sam teren. Ali opet kažem, bez dece, bez fudbalera, bez svega toga, znači to je neka prazna priča. Ja očekujem da ovde bude sve masovnije, da se koristi onaj pomoći teren, ne mora uvek ovaj glavni, ali da jednostavno ovde bude jedan sportski kutak Baljevca. Kažemo, ima problema. Problema ima uvek, ali jednostavno problemi se mnogo lakše zaborave, deca zaborave ovde i mnogo im je lepše za neki vid druženja, da ne pričamo o svemu tome, to je uopšte poznato, ja mislim. Dugogodišnji san je konačno ostvaren, a svi se nadamo da će pomoći deci i omladini Baljevca da se fudbalom bave na način koji može doprineti pre svega dobrim rezultatima, ali i zdravom načinu života.